Što se tiče naše teme, ja sam htjela da baš danas govorim o tome zato što pre 33 godine, da kažem jedan dan, se desila prekretnica u mom životu. Ja sam imala tada 15 godina. 92. godine je počeo rat u Bosni i Hercegovini. Ja sam rođena u Mostaru i tada sam imala 15 godina. 3. aprila u Mostaru u popodnevnim časovima je eksplodirala cisterna i to je događaj kad je u stvari počeo, da kažemo, rat u Mostaru. Sutra dan smo, moj brat i ja, otišli iz Mostara i nikad se više nismo vratili da tu živim. Tako da, htjela sam da govorim o ovome. Jeste ovo malo, da kažem, teška tema i ovako i za mene, lično, što možete da ocenite i po mom glasu, ali je spasonosna. I iz tog razloga želim da govorim o njoj danas, zato što evo nakon 33 godine, ko sam ja, gde sam, šta se sve desilo i to je zaista jedna ogromna prekretnica u životu, jer da se to nije desilo pre 33 godine, ko zna kako bi moj život izgledao sada, gde bi ja bila, kakva bi bila. Ali iskreno ovako sada, baš malo razmišljajući o svemu tome ovih dana, nekako ja sam stvarno zahvalna Bogu zbog svega što se desilo. Ne samo te, ja sam kasnije imala i neke druge prekretnice u životu, to ćemo također malo dotaći, ali nekako mislim da ja ne bi sad bila ovo što jesam, da se sve te prekretnice, da se svi ti neki ključni događaji, kada se naš život menjao iz korena, ne bismo bili u stvari takve osobe kakve smo sada. I u svakom tom, da kažem, nekom teškom trenutku postoji seme nečeg mnogo dobrog i nečeg mnogo boljeg.